sreća s dolaskom Krstana, nikad više Rahmatovića. Čekaj se još jedan. Prošle godine Krstan nije bio na slavi, sada je, naravno, ovo njemu prva slava. Bože zdravlja i Ilijan će sljedeće godine, tako da... To je sve predivno. Jeste, Anastasija je tu da... Molim? Koliko će mladinaca biti na slavi tada? Pa za sad su Željko i Krstan. Od podmlatka. Kako se osjećate sada, Anastasija je došla, svi ste na ovu... Presrećna sam. Stvarno sam presrećna. Žao mi je što ovaj Nemanja nije mogao, pošto večeras ima utakmicu. I njemu je jako žao. Tako da, možda sljedeće godine bude bio u prilici, pa... Da li vam generalno nedostaje tako kada se svi okupite i kada ste svi zaista tu? Pa fali Anastasija. Fali Anastasija i Nemanja fale, ali dobro, sve to ide u prilog njihovoj sreći. To je najbitnije. Jel vam se poželi nekada da joj nedostaje Beograd? Ona kaže da joj nedostaje mama najviše, pa svi ostali. Ali nije daleko Španija, mogu i ja da odim tamo. Sada nekako su ovo najbolji dani, ova praznična raspoloženja, pogotovo kada su u duhu Svetoslava, pa onda ide i Božić. Pa nama krene u decembru, prvo ide sestrin rođendan, pa Veljkov rođendan, pa slava, pa onda kreću novogodišnji praznici, pa božićni, tako da je sve nekako u duhu lepog raspoloženja, veselja, tako da stvarno bude lepo. Da li uspeš da iskendluješ onda to što oko praznika dosta i radiš, pa ovako kad se okupljate malo i da odmoriš i mozak i dušu? Pa baš nešto neću odmoriti, ni dušu, ni mozak. Radim čitavog decembra, a sad mi kreće od 21. tako do 1. januara sam, ono, baš u tempu, ozbiljno. Ste to planirali možda Veljko da preuzme slavu uskoro? Da on? Vi samo meni postavljate pitanje o nasljedstvima, o preuzimanjima, o... Dobro, onda. Pa slavi, dečko. Šta znači preuzima? Šta znači da ja sad se penzionišem i sedim u čošku, a Veljko preuzima, ne razumijem, on je sad domaćin slav. To je prirodno muška glava, njegova je slav. Ali ono što smo vidjeli da je Željko tu i da je on svako gosta i dočekao, zagrlio, poljubio i da ima te manire. Jeste, naravno. Pa maniri se uče dok ste još mali. Jel pomaže i pri spremanju? Same slave. Više smeta. I sve bi da proba. Da li je Željko onako druželjiv i komunikativan ili... Jeste. Pa na koga da bude baksuz? Nema koga.